Ja bih u ime opštine Pirot i slobodno se može reći svih građana Pirota čestitao vama jubilej od 10 godina. Ne znam koliko je često u Srbiji da pozorište imaju jubileje od 70 godina, ali evo Pirot može da se time podiči. I mislim da pozorište sa pravom opravdava svoju ulogu postojanja u našem gradu. Često smo bili ponosni na sve pozorišne predstave, premijere koje su bile i na našem izvornom Pirotskom, i na gostujuće glumce, i na glumce koji su obeležili celu pozorišnu karijeru, i na direktore. I ja se nadam da će tako i pozorište u Pirotu nastaviti da funkcioniše, da živi, da bude sastavni deo kulture ovog grada. Često je bilo pitanje da li je potrebno profesionalno pozorište, da li je potrebno, ne znam, profesionalni sport. Ja mislim da grad nije grad ako nema i kulturu, i sport, i kulturno dešavanje, i čitalačku publiku. Na kraju krajeva, pozorište ima i vaspitnu ulogu, jer edukuje mlade ljude o pravim vrednostima, da nije samo televizija ružičasta, ono što treba da se gleda i što je model vrednosti, nego da su i pozorišne predstave i ozbiljne, i neke koje su možda u rangu komedije, nešto što se ekranizuje. I u stvari pravi glumci u svetu kažu daske koje život znače su izvor umetničke vrednosti. Ja se zahvaljujem svim glumcima koji su učestvovali u stvaranju pozorišta, svim direktorima koji su učestvovali u stvaranju pozorišta do današnjih dana. Mislim da ovih dana, ovih godina, vezano za festivale i nagrade koje je pozorište ostvarilo, možemo da budemo svi ponosni, i glumačka ekipa, i rukovodstvo pozorište, i opština Pirot. Jednostavno, na primeren način, dosta skroman, ali čini mi se primeren u ovoj situaciji, obeležavamo ovaj veliki jubilej.